Ovako je izgledala izgradnja pruge Beograd-Bar u ukupnoj dužini 287 km, a koja je puštena u saobraćaj 1976. godine. Od tada prugu je uništavao zub vremena i odroni usled kiša i zemljotresa. Propalo sve, nikako, razumeš, uslovi su nikakvi bili. Pa kako se niješ plašite kad staneš po 4 sata, nema ovaj, mora da se promeni, pa onda da dođe druga lokomotiva i to. Na sreću putnika, rekonstrukcija pruge je počela i danas je zvanično obeležen završetak radova od Resnika do Valjeva. Moramo još puno da ulažemo, ne samo u ovu prugu koridora 11. Mi razgovaramo takođe o daljoj modernizaciji koridora 10. Danas smo potpisali veoma važan ugovor iz takozvanog ruskog kredita i mogu da kažem takođe na današnji dan da je Srbija posle 3 godine potpuno ugovorila kompletan ruski kredit. Dakle, pre 3 godine, kada smo formirali vladu i kada sam imenovana za ministarku saobraćaja, ruski kredit, kako su ga svi zvali, je stajao i nijedan jedini, praktično, dolar nije bio potrošen. Danas je ugovoren zahvaljujući partnerstvu, radu, ogromnoj energiji, znanju i iskustvu svih i ruskih železnica, kojima se zahvaljujemo jer su najbolji na svetu, od kojih učimo, i naravno Železnica Srbije, gde sede vredni, radni i iskusni ljudi. Ono što nas čeka dalje jeste ne samo modernizacija pruge Beograd-Budimpešta, koju radimo i gde sigurno očekujemo da u naredne 2 godine možemo da se vozimo i novim vozovima na jednoj modernoj pruzi, ali ono što jeste plan, jeste nastavak i razgovori vezano za modernizaciju pruge Beograd-Bar i dalja modernizacija i rekonstrukcija pruga koje nisu rekonstruisane na koridoru 10. Na ovih 77 km pruge više nema laganih vožnji. Posle više od 60 godina izvršen je remont najznačajnijeg objekta na ovoj pruzi, a to je tunel Bela Reka u dužini od 3800 metara. Remontovano je 17 mostova, remontovano je 12 propusta, na 27 putnih prelaza promenjena je kompletna signalno-sigurnosna oprema. Na 16 putnih prelaza su u potpunosti izvršeni građevinski radovi. Izgrađeno je 14,5 km novih odvodnih kanala pored pruge. Ono što je za barsku prugu izuzetno značajno, sanirano je 10 kosina koje su nam do sad uvek predstavljali najveći problem. Tako da od danas putovali smo do danas putničkim vozovima od 90 do 100 minuta, od danas 65 minuta. Ruski kredit obuhvata modernizaciju i gradnju Pančevačke pruge 6 deonica na koridoru 10, obnovu barske pruge od Resnika do Valjeva, prugu Stara Pazova, Novi Sad i nabavku 27 novih dizel motornih vozova iz Rusije.